Pa možda najupečatljiviji utisak za mene od prošle godine jeste situacija kada sam se vraćao kući. Moja slika je bila na autobuskoj stanici tu na City Lightu u komšiluku i na autobuskoj stanici su sedeli otac i sin. I mali ovako vidi moju sliku na City Lightu, u tom trenutku ja se zaustavljam kolima. I mali ovako gledam, ništa mu nije bilo jasno. Otkud čovek sa reklame sad tu pored mene? Čoveč, ali je smešno, e! Ali priznaj da je bilo mnogo smešnije kad sam ti ispričao prvi put. Ove godine bih voleo na bilbordu da vidim kolegu sa fakulteta Ivana Ćuka, vrhunskog maratonca i još boljeg istraživača i naučnika.